Ćao, ja sam Miloš Gordić, vi gledate Hat-trick. Ako niste znali o meni, pa eto, volim da slobodno vreme, kad mi to dozvoljavaju obaveze što se tiče fudbala, da idem na boks kao neki hobi. Jako volim ljubimce, životinje, psa i recimo knjige volim da čitam. Pa ne volim dosta, ne volim moje kućne poslove, recimo da čistim, da usisavam, da... Pa šta znam, uglavnom te kućne poslove, to slabije radi. Volim, kao što sam rekao, boks, stvarno volim pored fudbala i da pratim i da u slobodno vreme idem, da treniram. Volim da šetam psa, to me onako opušta, ispunjava i volim da se družim sa prijateljima jako. Svakog dana treniram, prošetam psa i izađem na piće sa drugarima. Sir, ne volim ništa što se tiče mlečnih proizvoda, tako da tu uglavnom spada i sve što ne volim, sve ostalo manje više volim. Roštilj, pečenje, picu. Pa imam neke svoje manje rituale koje ne bi izdvajao, ali uglavnom od nas spavam se lepo, ustanem, doručkujem i nameštam glavu pred utakmicu, zatežem se. Ljubav, strast i... Pa ljubav najviše opisuje. Pa to bi možda neko drugi trebalo da kaže, ali recimo lenj u nekim momentima. Mislim da to samo mogu da navedem. Opet to nije na meni da kažem, to drugi treba procena, ali smatram da sam iskren, pošten i predan onome što radim. Pa, volim da igram nogom, mislim da dobro igram nogom, tehnika nožna. Imam visinu, tako da mislim da sam i na centar šutu jako dobar i reakcija.